Njoj, njoj daj. Thank you. Hvala. Mogli su malo bolju sliku. Ovo je mala. To ufano više. Ali slatka. Kada je? Da. Prijelep. Sad ću vesti kada očistim. Fano prelep. Da. Bravo! Ali je mala. Čestitamo. Hvala. Odili sanjice. Da, tarticu. Baš mi je drago. Marko, ne mogu. Nemoj. Baš se mi se neko treba. Danas je mjesto dana. Baš ste bjutiko. Sad sam baš sreća. Dođi. Volim te, Mati. Poznamo da pamtiš. Kako bih voljela da dođe Pinko frizer da mi radi lepo keratin, onda bi mi bila dovde. Da. I kada očešljam uvek, operem i očešljam uvek ravno. A to mi jeste od keratina spaljeno, vidiš. Sam ovdje sa strane, brate, provodim sam. Begite, moj mali satki, hodim te. Dobro do neba. Lepi ste na svim slikama. Ako je ovo sliko nešto u krevetu? Da. Ali ima to na onima finima, ta ista slika? Nema, ovo je druga. Da, ovo je neka novija. Si mi uzao prslu, kaj? Hm? Da, nosi ga, bre. Samo iz ispred. Nosi. Kaže poki. Ne veze, da je tvoj pozajmio. Hvala, samo da popušim. Pa nosi, bre. Hajde, poki. Uživate. Da. Moram uzeti da jedem. Da, jedem. Ja čim sam se probudila, uzela sam jednu, bila sam jako gladna. Što nisi pojela lepo? A viš koliko je to dobro da imaš pre kafe da popiš? Da pojedeš. Pa, meni je mama kad sam bila malo gorila, doručak je najvažniji. I ako ne pojedem odmah, čim otvorim oči, ako ona nije kuće, ne spremim, krenem da se tresem. Kako sam porasla, jotela se kontroli, sve životne navike sam promenila. Mislim, i dalje mene kuću uvek čeka i doručak, ručak i večere, ali uvek sam na nekim dijetama, nekim tripovima. A na primjer, ta moja mala sestra Jovana, zašto ona skoro ništa ne jede? Ne. Kako? Pa ne znam. Svako ima neku stvar koju voli, ali tako? Da. Ona voli samo neke gubene bombone i to ne neke kvalitetne, nego kod nekog dede ispred škole što kupuje nešto sa šećerom. To je jedina stvar, ovako ništa drugo. Slatko, slano, sve na silu moraš da istučeš da bi pojela. Zato i jeste kao glista. Srećna mesečnica. Hvala. Prva? Hvala. Da. A toliko se stvari izdešavalo kao da je to prva.